od noćas, od 3 pa nadalje, imao naglo povećanje dotoka vode u Sandiškom Timoku. Znači, onda imamo problem gde je probila voda ovde kod pored igrališta, pored izvodničkih kućica i ušla u ulici Vojislava Krajanovića. Takođe, izliv imamo u selu Niševac, gde je poplavljeno nekoliko domaćinstva. Ovde smo pokušali s ovim zečnim nasipom i džakovi su u celoj ulici. To je nešto što smo mogli da uradimo za kratko vreme i brzo organizujemo. Za sad je voda u opadanju i očekujemo da će još više da opada, znači ne očekuje se veći nalet neki za noćas.